Kako da uzgojite crni luk iz semena? Zato što je ovaj uzgoj jeftiniji, dobijete kvalitetnije sadnice, kvalitetnije i zdravije plodove i veći izbor sorti. A sada je upravo idealno vreme zato što radimo decembarski rasadnik, a crni luk je deo decembarskog rasadnika. Ono što vam je potrebno jeste samo žardinjera, supstrat, seme i dobra volja. O tome pričamo u današnjoj epizodi. Prvo ću da se obratim početnicima. Svi vi koji prvi put želite da posejete svoju baštu, treba da znate da postoji seme crnog luka. Seme crnog luka možete da dobijete kada vam sama sadnica luka procveta i postoje te cvetne stavke sa kojih ćete sakupiti seme. Ovo seme se upravo danas seje. Ono što pored semena postoji, ono što kupujete u apotekama jeste arpadžik. Ono što uobičajeno koristite za sadnju crnog luka jeste upravo arpadžik. On se tretira kao sadnica i to je ono što kupujete u poljoprivrednim apotekama. I u današnjoj epizodi ću vas naučiti kako iz semena da dobijete sadnice, kako da ih posadite i kako da uzgojite svoj arpadžik. Svi vi koji ste dugobaštovani imate vlastito seme crnog luka i ja imam vlastito seme crnog luka, ali danas ću koristiti seme koje sam kupila u poljoprivrednoj apoteci da bih naučila i naše početnike kako pametno da biraju. Zapravo u poljoprivrednim apotekama imate seme crnog luka i to različite sorte, ali je jako važno šta će od ovoga da vam da glavicu, a šta će dati isključivo mladu berbu. Zapravo možete da vidite na ovim kesicama da ćete od ovog semena dobiti jako dobre glavice, ali ovo seme koje također možete da kupite u poljoprivrednim apotekama, od njega nikada nećete dobiti dobre glavice, zato što je u pitanju zimski luk ili aljma, jer tu nastaje zapravo najveći problem što ne izaberete pravilno seme. Ovaj zimski luk nikada neće formirati sadnice, u pitanju je višegodišnja kultura gde imate samo mladu berbu lukova. Dakle, nemojte samo da pomešate seme, a sada možemo, kada ste to razjasnili, da idemo i u setvu. Kada posejete seme luka, vi ćete dobiti ovakvu sadnicu. Ovakva sadnica se ubacuje u baštu krajem marta ili početkom aprila, o tome ću vam detaljno govoriti, i ta sadnica će vam dati ili luk za mladu berbu ili će vam dati glavice. Ali ako želite da proizvedete vlastiti arpadžik, taj proces je značajno duži i o tome ću vam posebno govoriti. Sam uzgoj arpadžika traje gotovo godinu dana. Postoji nekoliko razloga zašto vam savjetujem da uzgojite luk iz vlastitog semena ili semena koje ste kupili. Prvi razlog je da vrlo često baš putem lučica, odnosno arpadžika koje kupujete u svoju baštu, donosite gljivice ili nematode. I na taj način dobijate vrlo loš kvalitet plodova. Taj loš kvalitet se vidi tek onda kada luk ode u skladište. Na ovaj način, ako uzgojite luk iz semena, vi zaista nemate taj problem zato što uzgoj kontrolišete iz samog početka. Zapravo, uzgoj luka iz semena je vrlo jednostavan i čak je uobičajen širom sveta. Mi smo ovdje na Balkanu nekako navikli da kupujemo arpadžik. Drugi razlog je što je ovaj uzgoj značajno jeftiniji zato što vam je jedna kesica recimo 50 centi. Najviše treba vam malo supstrata i možete da uzgojite ogromnu količinu sadnica. Treći razlog je i što je mnogo veći izbor sorti. Recimo, na različitim sajtovima pa i u poljoprivrednim apotekama možete da nađete seme različitih sorti koje možete uvesti u svoju ishranu. Kada je u pitanju arpadžik, s obzirom da se na sortnoj listi nalaze uvek iste sorte, vi također možete samo jedan isti arpadžik da sadite u svojoj bašti. Još jedan razlog zašto preporučujem uzgoj crnog luka iz semena jeste zato što dobijate mnogo krupnije plodove. Nemojte da mislite da iz semena dobijate sitnije plodove, to samo zavisi kakav ćete uzgoj da uradite, da li ćete napraviti grešku kod ovog uzgoja i tu sam upravo da vam pojasnim gde ne smete da pogrešite, ali vi dobijate zapravo mnogo krupnije plodove. Zašto? Zato što imate sadnicu koju ubacite, ona ne prolazi stres kao što recimo prolazi arpadžik, ne prolazi taj stres transplantacije. Prema tome, i to je razlog, ako želite onako krupne plodove, sigurno ćete ih dobiti brže iz semena. I peti, najvažniji razlog je da luk iz semena vrlo retko procveta. Možete da se setite vaših sezona u kojima vam je luk za staru berbu masovno procvetao. Na taj način ste sigurno izgubili sezonu, zato što vi njega možete da gazete, da obarate. Zapravo njegov kvalitet je prilično narušen, zato što je arpadžik zapravo sadnica i ta sadnica je već u drugoj sezoni.
sezoni i velika je šansa da luk iz arpadžika procveta, dok luk iz semena gotovo nikako neće procvetati. Da bi procvetao, da biste dobili vlastito seme, morate ga ostaviti, odnosno nekoliko tih sadnica, odnosno lukova za narednu sezonu. A koji je nedostatak ovakvog načina uzgoja luka iz semena? To što je proces vrlo spor i naučite se strpljenju. A drugi nedostatak jeste što na početku imate vrlo nežne sadnice. One kada budu nikle, odnosno kada luk niče, to su vam vrlo nežne sadnice kao male iglice i uvek imate osjećaj da ste napravili neku grešku zato što sporo napreduje. Sporo napreduje zato što je njemu potrebno mnogo vremena da razvije dubok koren. Tek kada razvije dubok koren, taj proces traje nekada i 20 dana, sadnice luka mogu da krenu sa svojim rastom. I naravno, još jedan nedostatak jeste što vam je potreban poseban način naklijavanja. Kao što vidite, ja sam pripremila žardinjeru, napunila je supstratom, odnosno mešavinom 3-2-1, preko toga sam stavila ubrus ili možete da iskoristite salvetu koja je vlažna i naravno sa strane, to možete da vidite, stavila sam kesice čaja od kamilice. Posebni uslovi su potrebni zato što te sadnice uzgajamo od decembra. Dakle, decembarski rasadnik u sebi sadrži setvu crnog luka i semena. Ono što je još važno da znate kada je u pitanju seme jeste koja je sorta u pitanju, da li je u pitanju jesenji ili ozimi luk ili u pitanju prolećni luk, zato što ne možete da mešate te sorte. Ono što sejemo u okviru decembarskog rasadnika jeste seme prolećnog luka, dok je sam jesenji, odnosno ozimi luk, posejan u okviru julskog rasadnika. Sada ćemo zajedno da posejemo luk. Kao što sam rekla, seme luka crnog se postavlja, odnosno seje u okviru decembarskog rasadnika. Decembarski rasadnik sejemo od 10.12. Sve detalje na tu temu možete da pogledate na našem kanalu. U okviru te epizode nisam sejala seme crnog luka i zato je ovo na neki način dodatak. Potrebna vam je žardinjera kao što sam ja uzela i nju ćete napuniti mešavinom 3-2-1. Mešavina 3-2-1 jeste zemlja, kompost, đubrivo u razmeri 3:2:1. Zašto je to važno? Zato što mi uzgajamo sadnice koje će u baštu ići krajem marta ili početkom aprila i vrlo su zahtevne. Dakle, ukoliko dobro nahranite svoju žardinjeru, imat ćete mnogo manje obaveza oko dohrane samog luka, mada ću na kraju epizode da vam dam savjeti kako ćete negovati ovaj luk i kako ćete ga hraniti. Kada sam napunila tu žardinjeru, ja sam sve to zalila i preko toga stavila ubrus. Zapravo princip setve luka je isti kao za sve kulture iz decembarskog rasadnika. Stavila sam po jednu kesicu, odnosno ukupno 4 kesice čaja od kamilice svuda sa strane da bih sprečila poleganje, jer poleganje se može desiti u ovom slučaju, zato što mi uzgajamo ove sadnice u decembru kada su zaista nekako uslovi za uzgoj malo teži jer imamo manju količinu svetlosti, pa da to sprečimo, kamilica će tu odraditi posao. Kada sam stavila ubrus, on je sada isprskan vodom ili možete čajem od kamilice i ja ću sada preko da stavljam seme. Ovdje sam stavila čaj od kamilice i ubrus sam stavila preko same mešavine 3-2-1. To sam dobro isprskala vodom i sada je spremno za posipanje semena. A sada ako me pitate koliko količinu semena treba da stavimo ovdje ili koliki broj semena, to zaista ne možete da brojite. Pogledajte o kakvom semenu mi pričamo. Jako je sitno seme, ali se trudite da što ređe sejete i ukoliko vam treba puno luka, slobodno možete da posejete i nekoliko žardinjera. Ja ću recimo da posejem 5 žardinjera. To je ono što je meni potrebno za celu sezonu. Jer ćemo dobiti luk za mladu berbu, luk za staru berbu i na kraju ću dobiti dovoljno luka, odnosno lučica za mladu setvu tokom leta. Vidite kako ja to posipam, da bude što ređe. Ovo seme očekuje se da klija pa za 3 dana, nekada je 7 dana, u zavisnosti od toga o kojoj sorti pričamo. I to je vreme kada je potrebno da proverite svoje žardinjere. Još ću semena dodati zato što može da bude ovo gušće. U principu slično je kao kada sejete praziluk. Sa prazilukom sigurno imate iskustva, naročito ukoliko ste dugo na našoj platformi. Još ću dodati semena. I to će biti to.
to će biti to. Sada ću još malo da pošpricam vodom ova semena, preko toga ide folija ili neki prozirni poklopac i kompletna ova žardinjera ide na sobnu temperaturu, ne mora da bude na svetlosti, do klijanja semena. Nakon 3, kao što sam rekla malo pre, pa nekada i 7 dana, ćete proveriti da li su se pojavile klice. Zato nam ovaj ubrus služi da bismo mogli da vidimo upravo tačno vreme kada je seme proklijalo. U onom trenutku kada vam proklija ovo seme, preko toga ćete staviti centimetar supstrata, ne mešavine, samo supstrata, odnosno komposta koji se koristi za setvu ili za ovu mešavinu. Ponovo ćete pošpricati, vratit ćete foliju. 48 sati ostaje u sobnim uslovima, ali mora biti na svetlu, dakle stavite na neki sims od prozora. Nakon toga iznosimo van. Sada smo došli do tačke kada ste svoju žardinjeru izneli van. Gde konkretno van? Iznećete negde nad kriven prostor, recimo ja ih držim na balkonu gde nije toliko hladno, a opet i nije ni toplo. Zašto? Zato što luk pripada plavoj zoni presade. Jako je važno da naučite šta je plava, šta je crvena zona presade, jer plava zona presade je ona koja je otporna na niske temperature, ne podnosi sobne uslove, jer šta bi se desilo sa ovim lukom da ostane u sobnim uslovima, on bi samo otišao u visinu, verujte mi, da bi on otišao kao nekakva vilinska kosica, otišao bi do 30 cm u visinu i vi biste izgubili svoje sadnice. Ovako on će biti vani, sve temperature koje su do nule njemu odgovaraju, čak i -3. Samo je važno da ukoliko imamo rizik od onih ekstremno niskih hladnih talasa, kao što je -6, kada vam smrzava zemlja, onda kada imamo pri nuli, odnosno vrlo niske temperature i na dnevnom nivou, tada se ove saksije žardinjere unose unutra, ali to je generalno pravilo za kompletnu decembarsku presadu. A sada informacija za sve vas koji imate vlastito seme. Ako ste kupili arpadžik u proleće, posadili luk, on vam je recimo procvetao tamo preko leta, dobili ste vlastito seme već u prvoj sezoni, vi tada imate prolećni luk. I upravo to seme sejemo sada u decembarskom rasadniku. Ukoliko ste imali arpadžik koji ste kupili na jesen, dakle kada govorimo o jesenjoj sadnji, govorimo o ozimoj sorti, on vam je takođe procvetao negde u maju i ako ste uzeli to seme se seje u julskom rasadniku ili najkasnije do 1. septembra, na taj način se dobija ozimi luk. A ono što sada sve vas zanima, šta se radi sa tim sadnicama? Kako se od ove sadnice dobije arpadžik? Zapravo, kada vam niknu sadnice, one će biti spremne za presadnju tamo negde u martu. Vi možete ove sadnice da koristite na 2 načina. Da ih u okviru ranoprolećne zone presadite za mladu berbu, tada ove sadnice ubacujete na 2 do 3 cm u tunele ili gnezde i imate mladu berbu. Možete da koristite za staru berbu, sredinom marta, najkasnije se do kraja marta, početkom aprila presađaju sadnice na 10 cm razmaka i tada dobijate glavice. Dakle, to vam je luk za staru berbu i dobit ćete sigurno jako dobre glavice. Ali ako ostavite ovu žardinjeru s koju smo sada sejali u okviru decembarskog rasadnika, da te sadnice rastu, a da se formiraju male glavice, to je upravo taj arpadžik, vi možete da formirate, odnosno da uzgojite svoj arpadžik za letnju sadnju. A ovaj arpadžik koji sada uzgojite iz decembarskog rasadnika vam neće biti za uzgoj luka naredne sezone. Zapravo je potrebno samo da pustite da taj luk raste, da formira male lučice, jednako kao da uzgajate luk u bašti. Onda će ova mala pera početi da se suše, vi ćete na neki način da oborite ta pera i imat ćete suve glavice, odnosno arpadžik, ali kao što sam rekla, on se koristi za sadnju preko leta. Postoji još jedan način da uzgojite luk iz semena, a to je da u martu samo pospete seme po tunelima, trudite se da što ređe sejete i vi ćete imati glavice, ali će one biti mnogo sitnije. Ali za sve vas je ključno pitanje kako da proizvedete vlastiti arpadžik. Recimo, sada u ranoprolećnoj zoni kupujemo arpadžik u poljoprivrednim apotekama. Vaše pitanje je kada je taj arpadžik proizveden da biste vi ušli u ciklus proizvodnja arpadžika. Zapravo
prvo, proces proizvodnje je jako dug. U martu ćete obaviti setvu arpadžika u bašti. Ne mora to da bude u žardinjerama. Nađite neko mesto gde ćete uzgajati arpadžik, odvojite ga u permamodelu, napravite tunele i gnezda u polovini permamodela. Sredina marta, najkasnije početkom aprila, se ubacuje seme u bašti i već u maju ćete imati jako dobre sadnice. U junu, julu ćete primetiti da se formiraju već ovakve glavice. U avgustu suše se njegova pera i već u avgustu, odnosno krajem avgusta, vadite arpadžik iz svoje bašte. On mora da se suši 10 do 15 dana, nakon toga se skladišti. Skladištenje je jako bitno, mora da bude na 10 do 18 stepeni, suva prozračna prostorija i upravo taj arpadžik koristite za sadnju u proleće. I ono što je ostalo da vam kažem, kako da negujete ove sadnice u žardinjeri, zapravo nije potrebna neka posebna nega. Nije potrebno da šišate kao što šišate praziluk, već ako niste dobro napunili, odnosno nahranili ovu žardinjeru, onda je potrebno da dohranjujete vaše sadnice. Dohrana sadnice se radi jednako kao za decebarsku presadu. Recimo, tu vam je idealan vrbin sok, kvasac ili ovsena voda. I ovo je sve za današnju epizodu. Nadam se da vam je bila korisna. Ako vam je korisna, podelite je i sa prijateljima, zato što možete njima da pomognete da uzgoje sami luk iz semena. Na kraju je ostalo da vas podsjetim da je još uvek dostupan naš projekat bašte za primorsku klimu. On je dostupan do 21.12. Nakon toga više neće biti u prodaji, pa ukoliko ste zainteresovani za više informacija će biti okačene u linku u komentaru ispod ove epizode.